Eto, da vas pozdravim i da vam se zahvalim što otvarate moje videe. Kao što sam vam predstavila, evo me, pravim jedan zdrav doručak od Hokaido tikve, bundeve, kako ko kaže. Znači, ja je koristim isključivo živu. Retko da sam je pekla, čak se i ne sećam da sam je pekla zadnjih ovih 6-7 godina od kad sam počela sa njom. Tako da isključivo je jedem živu, znači što se tiče mene najviše koristim da jednostavno na pražnje creva, čak dosta se koristi za pražnje tih parazita ako neko ima. Ja ih, hvala Bogu, nemam, ali eto, koristim je za pražnje creva, znači za olakšanje rada bubrega, jetre, ko ima, kaže, dijabetis, pripiše baš dosta, znači o tome da može dijabetis 1 ili 2, znači nema zašto nije dobra. Znači, posle, kako se zove, kada je bilo u Hirošimi taj nuklearna bomba, znači kaže da je ona opstala i da je mnogo dobra. Mnogo sam slušala o njoj, mnogo piše se o njoj, tako da sam ja rešila da, evo, jedan u nizu dana spremam je. Ja je obožavam, spremam je radi unutrašnjih tih organa, zbog čišćenja, eto, moje jetre, bubrega, da to se malo proradi, da jednostavno čistite toksine što ima, jer je jako dobra, puno proteina, minerala, nema šta nema. Znači, jednostavno možete svi da izgooglate na internetu, ali evo kako ja pravim je ujutru za doručak, možete da vidite.